Ova igra sa servera je govorio svima da će im dati besplatne stvari, i to da je on admin rank, ali on je samo default. Govori već nekoliko dana, pa sam odlučio da mu dam admin rank da vidim šta će učiniti. Dao sam mu rank i kad je to skužio ušao u game od 1. Posle toga je promijenio kuću i send oko sebe u netherite blok i počeo ih kopati. Rekao je igračima da se portaju do njega za besplatan loot, ali kad su teleportali on ih je samo ubio. Odlučio sam da vidim hoće li to uraditi na meni. Kad sam se portao, samo me ubio. Nije me mogao banovati jer sam ja vlasnik. Kad sam se suočio sa njim, on je znao da je u nevolji. On će sada morati iskopati jedan netherite za svaki follow, ali za svaki komentar manje će se resetovati.